Super, kako si ti? Odlično. Da šta pričamo o tome? Zbog čega je Milica Veselinović kurva, a ti sponzoruša? Pa ja sam, ja sam objasnila baš što se tiče toga. Ja sam na klipu rekla da mi na polju to zovemo takvo ponašanje kad devojka iz jednog kreveta pređe u drugi svakodnevno, da to se na polju naziva kurva. I rekla si, boli me ovo da žalim koga da žalim, ko žali mene. Da, da, rekla sam da ne žalim apsolutno nijednu devojku koja ovde tako počne da... Pa neću kažem da hvata na suze. Ali očigledno... Ali da. I onda sam, naravno, onda sam došla kod njoj na krevet i objasnila da zapravo ne treba ni da pokazuje ovdje crnim stolom, jer ljudi onda svašta govore. Ja prosto ne želim da žalim ni jednu osobu ovdje, svako ovdje za svoje... Svako se ovdje bori, to jeste, za svoje postupke i... Ja, šta sam rekla? Bori se? Ne, izvini. Rekla sam... Da. Pa nije, nego mi sufliraju ovdje. Hoću da kažem, svako se za svoje postupke. Razumeli su te oni. Da. Razumeli su te oni, ljudi. Slađo, Slađo. Nije ljubomoran na mene. Znaš šta sam ja shvatio? Svako ovdje opravdava svoje postupke kako želi, po meni. Što se tiče Milice, ima pravo da radi šta hoće, kao što ja imam pravo da radim šta hoću i apsolutno radim šta hoću. Tako da... Slađo, ti čim ustaneš nešto da kažeš, cijela kuća skoči. Ja sam shvatio... Skoči Miljan Vračević, a onda i dole ekipa. Miljan prvi. Ja sam shvatio, moj neki subjektivni osjećaj jeste da je cijela kuća iz nekog razloga ljubomora na tebe i na Žanu. Pa na mene je ljubomora, da, evo, Ivan Marinković upravo rekla da sam ja olupina, ali Darko, da te podsjetim. Da, da sam olupina, ali to je zato što ona nije pravi muškarac za mene i zato što bi sutra ostavio svoju devojku Jelenu zbog mene, kao što mi je rekao, ali ja sam rekla da on nema Rolex na ruci i da me on ne interese. To sam ja rekla. Čekaj, Slađo! Evo, a ovo je muškarac... Ovo je muškarac... Hoću još to lepo ti kažem. Ne, ne, ne. Ja ne bi bio ljubomoran na ovakav styling i ovu inteligenciju. Ajde, molim te mi sad da kažem. Vidi ovo, druž. Koji iz bugarskog cirkusa ispod odrešim novočkim rupama. Ne, meni se... A Miljane, od kada se ti razumeš u modu? Ovo je fashion, ovo je in. Ovo spasila sa kopovnikom. A on je kao šumar. Evo, spasila sto zeleni, ovo je jeget kao šumar. Inače, ne radio je sklopka između stenjanja i govorenja. Ne zna se, jel stenje ili govori, ali što razumeće ćete se. Ali meni je bitno... Slađo, čekaj, meni nije jasno, jel si ti sponzoruša? Ne, moj sultan. Pa ne, nisam ja sponzoruša. Nego ljudi... Hvala. Ljudi su stekli takav utisak zato što je prosto... Sramot. Momci, tako je. Moj sultan je osoba... Koji pre sultan? Koja je prosto, eto, milioner i obezbedio mi je sve što mi je potrebno. Čak i putovanje na Maldive koje će da povede Maju. Čekaj, moj sultan je prosto milioner. Čekaj, jebote. Nemo da dirate Slađu. Pa, da, čekaj. Ali ti ideš sa sultanom i sa Majom na Maldive. Nemoj da prođeš kao Aleksandra Subotić. Ne, ne, samo sa Majom. Pa da ti Maja uzme sultana da bude žena od sultana. Daki, samo sa Majom idem na putovanje. Pitaj, slušaj, pitaj tog sultana, ima mesto i za mene jedno da se ubacim tu. Nisam te čula od ljudi, oni mene mrze, ja ne znam šta ima. Pitaj sultana, je li ima još jedno mesto da se ubacim i ja tu dodam na Maldive? Naravno, Daki, što se mene tiče, kad dođeš na Zlatibor, ja sam Jack. Daj, reci mi nešto više o sultanu. I da možeš na Maldive sa nama možeš. Dobro, reci mi nešto više o sultanu. To pravi sultan ili šta? Da, on je sultan. Da, da. Čega? Sultan je muškarac moj. Dobro, čekaj, odakle je? Ne, nije sultan, stranac. Kako? Stranac. Odakle je? Odakle je sultan? Iz Nemačke, sultan iz Nemačke, čekaj. A reci mi, koje godište? Ne čujem, Darko. Koje godište? 58. Ne, nije, evo, upravo ti to hoću da objasnim. On je 84. godište, a moj bivši dečko, samo sekund, a moj bivši dečko koji je 85. godište, kog zna Miljan Vračević, on je uneo ovde, Miljan Vračević je uneo ovde informacije da su moji muškarci matorci. To nije istina, ja sam matorcima, ne moram da budem
Ja mogu samo da budem... Ako može produkcija da izađe Slađi u susret. Ako bude moralo, šta da se radi? Ako može produkcija da izađe Slađi u susret oko tamo ne znam koga prila. Njemu je problem što sam ja vozila Porsche pa na Njeru i što me zovu Pošelina. To je njemu problem. Kako te zovu? Kako te zovu? Čekaj. Kako te zovu? Pošelina. Pošelina. Slađa Pošelina. Ja ću ovdje da stanem. Ju zovu Užicu i Stevojnu, tamo Slađa karburator. Ali ja dobili. Kako karburator? Slađa karburator. Ja ne Slađa karburator, pogrli. Čekaj, Maja. Neću da slušam, slušaj, ja ovako, molite da... Sedi dole. Molim vas da pustite Slađu. Evo ja molim Evo ja ću da prođi krom Poršela. Da izađe 15. aprila. Njen dečko slavi unuku 18. rođendan. Voda mi sam udođe dva puta i rekao, mali ima pesmu, blago meni, deda mi se ženi, bit će pičke i njemu i meni. Pozdrav za dedu. Evo, Miran Vračević je osoba koja kaže da mene poti. Inače, dede je pol Šalimo se, odobilo si aplauz. Ne, ne može, služaj, Darko, ne može ovako da se šali. Ne može ovako da se šali sa mnom. Miran Vračević je osoba koja je ovdje uneo dezinformacije. Da je moj dečko matora, što nije... Molim, tužba ne mora da bude tužba, apsolutno ne. Stavila je čašu, stavila je čašu pored kreveta da bude žedna. Dečko je došlo, ostavio zube. Slađa ustala, otišla, digla. Slađa otišla, digla kredit, kaže, stigle zubi i cvile, majke. Ja samo neću da budem sa klošarima. Moj muškarac je ostvaren muškarac i hoće da pored sebe ima devojku koju može sve da pruži. Toliko o tome. Ali ima taj sultan. I ne bih ja više pričala na tu temu. Samo da kažem da moj muškarac nije dečko, on je dečko i nije muškarac koji je mator. Pa nije baš ni dečko za 40. On samo, moram da kažem, pošto Miljan Vračević nema pojma, on može slobodno da kaže mog bivšeg dečka jer ga poznaje. I da kaže... Ne. Čekaj, čiji je Porsche, Slađo? Šta kažeš? Gde je Porsche sad? E, Porsche je kod njega. Porsche se iznajmljuje kao i svaki... Dušice, Porsche se iznajmljuje kao i svaki vikendom, a inače se fura šipka, mile. Ne, nije, zaista. Pusti, Miljan Vračević da bi bio u kadru, on mora da tako priđe nekome. Pa traži kadar preko Slađe iz Užica, preko Slađe Porscheline. Šta ima? Kažem, Miljan traži kadar preko Slađe Porscheline. Da, jer on ja kada god ustanem, on ima potrebu meni nešto da kaže. A ljubav moram je zbog Porschea. I na moje haljine i na moje papuče, na sve ima problem. Ja ne znam, ja sam njemu rekla da moj styling je moj styling i niko neće uticati na to. Čak ovdje 50 ljudi. Kad je kreator, znaš šta je rekao kreator posle ovoga? Tako da, i da samo kažem da Ivana Marinkovića koji mi je rekao da sam olopina i lopata, samo zato što sam ja njega odbila na snimku ste vidjeli. Tako da molim lepo, oprostite mi, da. Slađo, možeš u tom markeru da radiš u putevima Srbije, znaš kad ono pojačavaju onu razdelnu liniju. Baš su mi lepe boje, tako dobro je za slušanje. Da se sjećaš Partićevog janičara. E, ovaj sultan je poslao janičara da skreci u hotel. Znaš kad Partić viće, janičara skreci desno. Evo ga janičar. Čekaj, Slađo. Tako da što se toga tiče, putujemo zajedno na Maldive. Porscheom idu Porscheom! Ne, ja sam čak rekla Miljanu Vračeviću da ću kupiti kola od njega i on je toliko bezobrazan prema meni, a ovo me tip... Daće, deda, kapalu. Ja pitan kako, on idu ni zlatan zub. Kapara. Ko u kaubojski filma. Ne, oni ne mogu da podnesu da sam ja... Porscheline! Takva devojka, tako je, da. Takva devojka, da mogu, ali ne, ubacuje mi se konstantno. Pusti mene da kažem, jebote. Da, on ne podnosi to što ja ne moram da imam matorca pored sebe, da bi meni moj dečko obezbedio. Inače, njen dečko je seksi ka. Čim su rekli da je silom ispao dečko za 15 dana. Porscheline vozio je seksi ka. Meni nije dečko niko, izvini, molim to odavde. A čekaj, Slađo, ali si nekad bila s nekim tipom koji nije u lovi? Pa bih, kad bi se zaljubavio. Pa, kad kasni penzija, kad kasni penzija, ti ulovi. Ja sam bila. Pitaj da bi bila s nekim kog ne voli i se ne sviđa da ima puno para. Ne sjećam se. Jel si bila? Pa jesam, samo ako ne imamo. Čekaj, Miljane. Čekaj da čujemo, Miljane, ovo da vjerovo ne zanima. Čekaj da čujemo. Ja sam samo rekao da najbolje samo... Hoćeš Darko ti da pitaš, misli ti pitaš da se ne ubacim. Jel si bila s nekim ko nije ulovi? Pa, eto moj bivši dečko odavde iz zadruge. Ma nemoj na to, nego neko iz spoljnog sveta.
Pa baš ti se nije dešavala, a? Darko, sad, stvarno, šalo na stranu. Pa bila s nekim da ju se ne sviđa, da? Ne gledam to kod, ne gledam stvarno to kod dečka. Pa znam da ne gledaš. Ali prosto, ali gledam dečka prosto. Svaki muškarac koji mi priđe, prosto to, ne znam. To se podrazumeva. Da. To je nekako. A čekaj, da li si bila sa nekim kog ne voliš i ne sviđa ti se, a da ta ima love? Ne, uvek mi se sviđa i uvek mi... Lova ili dečko? Stane na novčanik. Zaljubljena sam u njega. Jel vidiš ti slađa kako ovi zadrugari pokušavaju da te diskredituju kao individu? Kao čoveka, da. A ovde ušli svi zbog para, svaki dan pričaju samo pare, samo pare, samo pare. Pa Ivan Marinković prvi. A ovdje svi ušli zbog toga. A Ivan Marinković prvi. Ivan Marinković ne ostao priča o tim parama i priča kako sam ja olupina lopata i ja mu kažem da promeni auto iz... Ispano je ovo iz Porschea! Ja ne držim to. Kako? Ovo je iz Porschea ispano! Ja znaš kad kaže Čkalja, i prežir hoće da uvariš i hoćeš da ugradiš Iber Sohnu u kofu. Ovo je iz Porschea ispano malo. Ja sam mu rekla da promeni Golf 5-icu iz manualnih brzina u Golf 7. Eto, na automat. Ivanu Marinković. A čekaj, ako Ivan Marinković olupiraš, ako si... Ne, pas, ono, pardon. Ne, ono, je se naljutio što ja njega nisam prihvatila ovdje za dečka. Ako si ti olupiraš, šta Ivan Marinković? On je, pa, ne bih ja njega, ne, on je meni rekao sam ja olupina. On je... Znaš šta je on? Ajde, on ustani, je... čekaj, Ljubavi, sekundicu. Ajde, ustani, ja se sećaš Kamenko i Kremenko. Dobro. Istina što tiče, uju, ma!